Zahvaljujemo tebi, svemogući naš Gospode i naš Oče, za veliku tvoju milost, dobrotu i ljubav koja nas je pratila u sve dane života našega do danas. Zahvaljujemo ti da si nam dao novu priliku i novu želju da budemo u domu tvojemu, da slušamo tvoju svetu reč, da se hranimo iz nje, da te slavimo, da ti zahvaljujemo, da shvatamo da je tvoja moć beskonačna, da je tvoja ljubav isto tako jako duboka, tvoja sila, tvoja milost, nema granica. Zahvaljujemo ti, Gospode, što vodiš brigu o nama, da si dao svoga sina da umre na krstu, da strada, da tolike nevolje pretrpi, da uzme na sebe grijehe celoga sveta i naše. I hvala ti što je on to sve podneo i rekao je na kraju svrši se. I hvala ti što je on završio iskupljenje naše i što je vaskrsnuo treći dan, vaznuo se na nebo i što je danas tamo s desne strane Ocu i moli se za nas i brani nas i što će ponovo doći da uzme verne i na kraju da sudi vas i onome svetu. Mi te slavimo i hvalimo što imamo tebe za našega Boga i spasa i što ne treba da se brinemo za ništa, jer ti se brineš za nas. Ti si naš dobri otac, Gospod Isus je naš dobri pastir koji nas vodi na zelenu pašu, na tihu vodu, dušu našu oporavlja i vodi nas stazama pravednim. Zahvaljujemo ti, Gospode, što nam daješ privilegiju i milost i priliku da budemo u domu tvojemu, da slušamo tvoju svetu reč, da rastemo u poznanju i u blagodati našega spasa i Gospoda. Molimo te, Svetim Duhom, da nas prosvetli u razumi i sada i danas, da možemo razumeti tvoju svetu reč, da ona ostane urezana u našim srcima, da možemo, Gospode, da sve više i više poznajemo tebe. Sve nas koji smo danas ovde došli, ja te molim, blagoslovi, budi milostiv onima koji danas nisu sa nama. Molim te, Gospode, za one koji su bolesni, ti se dotakni njihovih slabosti. Smiluj se, Gospode, na svakoga, gde god se nalazi, oni koji su sprečeni iz raznih razloga, ja te molim da budeš sa njima. Budi milostiv na one koji su u bolnicama, bolesni. Molim te, Gospode, blagoslovi svu našu braću i sestre koji slušaju preko Skype-a i YouTube-a. Budi blizu njih i blagoslovi tvojom prisutnošću, tvojom milošću, tvojom silom, tvojom ljubavlju, da znaju i da osjećaju, Gospode, da ti njih voliš i da želiš da svako od njih bude blagoslovljen i srećan u tvojoj prisutnosti i tvojoj blizini. Molim te, oprosti sve naše pogreške, očisti nas od svake nepravde. Mnogo puta znamo da zalutamo, da pogledamo na ovaj svet koji nema ništa u sebi osim grešne truleži. Ja te molim, pomozi nam da ne gledamo na ljude osim da im svedočimo o spasenju tvojemu. Pomozi nam da gledamo u Gospoda Isusa Hrista, jer koji gledaju u njega, njihova se lica prosvetljuju. Gospode, budi nam milostiv, čuj naše molitve, blagoslovi nas tvojom prisutnošću, zapreti neprijatelju da nema pristupa kod nas. Molim te, blagoslovi Timoteja u Novom Sadu, u njegovoj slabosti, budi s njim. Gospode, pomozi
da i on može da ode, ako ima mogućnosti i snage, u zajednicu da bude sa tvojim narodom. I mnoge drugi, Gospode, koji nemaju prilike da čuju za reč tvoju, Gospode, ti si bogat za svakoga koji te priziva, ti omogući mnogima da dođu do takve prilike. Hvala ti, Gospode, što si dao i meni milost da mogu danas propovedati reč tvoju. Ja te molim za mudrost, molim te za silu, za prosvetljenje. Blagoslovi našega Đuku koji je došao da danas bude na službi. Blagoslovi sestru Jelu koja je željela da dođe i došla je. Blagoslovi, Gospode, i Rutu i Ivana i sve druge. Molim te, usliši nas, oprosti sve naše grehe u ime našega spasa i Gospoda Isusa Hrista. Amin. Danas nastavljamo proučavanje knjige o Jovu i čitamo 21. glavu od 19 do 22. Jov 21. glava 19 do 22. Reč Gospodnja kaže ovako: čuvali Bog sinovima njihovima pogibao njihovu, plaća im da osete, videli svojim očima pogibao svoju i piju li gnev svemogućega, jer šta je njima stalo do kuće njihove nakon njih, kad se broj meseca njihovih prekrati? E da li će Boga ko učiti mudrosti, koji sudi visokima? Toliko reči za ovo nedeljno prepodne. Gospoda blagoslovi ove reči. Moja tema jeste: hoćete li Boga učiti? Mi smo prošli put proučavali stihove od 16 do 18. Jov iznosi Sofaru argumente protiv kojih on više nema šta da kaže. Oni ostali su mu rekli da Bog vrlo brzo kažnjava zle ljude. Vrlo brzo. Jov je kazao da zli prosperiraju na ovome svetu, oni dugo žive i oni se bogate. Napredak, oni misle da je njihov napredak rezultat njihovog truda, ali Jov kaže da nije. Gle, dobro njihovo nije u njihovoj ruci. Bilo što da imaju, to nije rezultat njihovog truda i njihove sposobnosti. To im je sve Bog darovao. A drugi deo stiha Jov kaže, to smo proučavali prošli put, samo da se podsjetimo: namera bezbožnička daleko je od mene. Ovo je zaista jedan fantastična izjava, ovo je Božja reč. Ovo treba svaki hrišćanin da kaže za sebe. Namera je bezbožnička daleko od mene. A namera bezbožnička jeste da uvali čoveka u greh. Da uništi. Jov kaže: ja sa bezbožnicima ne želim da imam ništa. Jov se i dalje uklanja od zla.
On je dobro opoznavao zle puteve zlih ljudi, ali nije hteo ništa da ima sa njima. Neću da hodam njihovim putovima, niti želim da slušam njihove namere, odnosno savete. Drugi prevodi kažu savete bezbožnika. Saveti bezbožnika su daleko od mene. Posle ovoga on im postavlja pet pitanja. Mi smo prošli put to proučavali u stihovima 17 do 18 i počinje ovako. Sa ovom rečenicom, koliko se puta, kako često, onda prvo pitanje, drugo, treće i dalje, koliko se puta gasi žižak bezbožnički? Koliko puta dolazi im pogibo? Koliko puta deli im muke u gnevu svom Bog? Koliko puta bivaju li kao pleva na vetru? Koliko puta kao prah koji raznosi vetar? Sofar i njegovi prijatelji su govorili da Bog vrlo brzo briše zle ljude i bezbožne sa zemlje. A sada im i ovo odgovara. Ja ne vidim da se to dešava oko mene. Ja ne vidim da se to često dešava oko mene. I zato postavlja pitanje, koliko puta? Oni žive, oni stare, oni bogate se. Ja vidim sasvim suprotno. To se dešava povremeno, ali ne često. Pitanje Jovljevo može da se ovako prevede. Koliko se često to dešava? Ovo nije princip kako Bog radi. Da često kažnjava ljude. Čim se greše, lup palicom po glavi i bum u pakao. Tako Bog ne radi. U 18. glavi 5. vrsta Vildad je rekao da videlo bezbožničko ugasit će se i iskra ognja njihova neće sijati. To je Vildad rekao. A Jov ga pita koliko se puta gasi žižak bezbožnički? Koliko puta? Kako često? Ili 18. glavi 12. vrsta rekao je Vildad, izgladnjeće sila njegova i nevolja će biti gotova uz njega. A Jov pita, koliko često se to dešava? Svako pitanje Jovljevo temeljilo se na njihove izjave. I on je svaku tu izjavu zapamtio i odgovara sada njima na njihove izjave. A danas nastavljamo stihu 19. Stih 19 kaže, čuvali Bog sinovima njihovima pogibo njihovu, plaća im da osete, i ovde sada citira svoje prijatelje. Jov nastavlja u istom duhu postavljati pitanja, i on ovde citira svoje prijatelje. Kaže 19. vrsta. Čuvali Bog sinovima njihovima pogibo njihovu, plaćali da osete. Šta ovde Jov misli? Neki komentari kažu da Jov ovde citira Sofara. Možda i najverovatnije. 20. glava 10. vrsta Sofar je rekao, sinovi njegovi umiljavat će se siromasima i ruke će njegove vraćati što je oteo. Ovo su sinovi zlog čoveka, jer oni opisuju zle ljude. Sofar je rekao i mislio da su Jovljeva deca, koja su izginula, imala poteškoće što su imali Jova za oca. Da oni stradaju zbog greha svog oca.
oni će biti zli i grubo će se ponašati prema njima. Jov im sada kaže, a to se u jevrejskom jeziku podrazumeva, vi kažete, Jov ovde citira njih, čuvao li Bog sinovima njihovima pogibao njihovu, plaćali im da osete? To vi kažete, ja vas citiram. Ili će oni ovo kazati, šta god da ovo znači, mi znamo da su ove reči oni ponovili nekoliko puta. Da su Jovljevi sinovi stradali zbog Jovljevi greha. I po ovome vidimo koliko su oni bili grubi i nemilosrdni prema Jovu. Umjesto da pokažu saosećanje radi stradanja Jovljevih sinova, oni optužuju Jova da su njegovi sinovi stradali zbog njegovih greha. Ono što im Jov sad ovde kaže jeste da Bog tako ne radi. Ovo je Jovljev argument protiv njih. Vi kažete da Bog čuva pogibo zlih na njihovu decu. A ja vam kažem da Bog ovako ne radi. Istina je da Bog plaća, da čovjek u stvari plaća za svoje grehe. Bog kažnjava zle ljude za njihove grehe i ljudi znaju, zli ljudi znaju kad su bijeni zbog svojih greha, plaća im da osete. Dakle, kada ljudi osete da ih Bog kara, oni to znaju. Zbog čega? Oni osjećaju i znaju kada ih Bog kažnjava za njihove grehe, i ovo je vrlo važno da shvatimo, ovo nije nešto nevažno za Jovljeve prijatelje, ovo je bilo lako, prosto, jednostavno za razumeti, a Jov sada pokušava da tu njihovu teoriju pobije. On ovo proširuje i kaže dalje, videli svojim očima pogibao svoju, piju li gnev svemogućega, 20. vrsta, je šta je njima stalo do kuće njihove nakon njih, kad se broj meseca njihovih prekrati. Izgleda da ovde Jov izgleda ciničan, sarkastičan, on kao da im kaže, kada Bog radi sa ljudima, oni vide efekte na sebi. Bog se suočava sa njima radi njihovih greha. Jov sada pokušava da ih vrati na pravi put. On se trudi svim silama da svoje prijatelje vrati na pravi put. On kao da hoće da ispravi krivo drvo. Zamislite da je ovo krivo drvo, ovako, i ja hoću da ga ispravim. Ja ga udarim s ove strane, ono ode tamo i vrati se ovamo i na kraju ono se ispravi. To je ono što Jov hoće da uradi sa njima. On žestoko udari da bi se otišli na drugu stranu, pa da bi se vratili na sredinu. Ovo možemo razumeti kada vidimo celinu teksta. Ovde postoji nešto vitalno. Šta Jov ovde želi da kaže? Kada sve ovo sastavimo, ono što Jov kaže jeste ovo. Zli ljudi nisu često bijeni ovde na zemlji, žestoko i grubo, a to su govorili Jovljeva tri prijatelja. Mi ne kažemo da Bog ne sudi ljude. O da, on sudi ljude. On je sudio i opet će suditi ljude.
a ne tako često i brzo kako što govore Jovljevi prijatelji. Ono što Jov kaže svojim prijateljima, da ono što oni kažu, da Bog uvek ovako radi sa zlima, oni hoće da povrede Jova, jer Jov je zao po njima, a Jov kaže to nije istina. Ovo se dešava povremeno, ali ne često. Ako kažemo često, onda vršimo nasilje na Sveto pismo. I ne vidimo nešto vrlo važno. Bog ne kažnjava zle ljude stalno i čim se greše. I zato kaže Biblija, srca sinova ljudski kipi u njima zato što ne dobijaju odmah kaznu. Kad bi Bog tako radio, to ne bi bilo u skladu sa njegovom pravdom. Ovde želim citirati Pavlovo iskustvo kad je došao u Atini. Video je religiozne ljude koji se na različite načine klanjaju svojim idolima. On im objavljuje istinitoga Boga, također im propoveda Hrista, raspetoga i vaskrsloga, vaskrsenje Isusa Hrista, i tada ih izaziva u delima 17.29, kaže, kad smo dakle rod Boži, ne treba da mislimo da je božanstvo koji kone zlatne ili srebrne ili kamene, koje su ljudi majstorski načinili po smišljenju svome. Roberte, si uključio Maricu? Ovo je zaključak svega što ovde Pavle kaže u Atini na Areopagu. Što je rekao pre. Kad je ušao u Atinu, video je mnoštvo idola. I među tim idolima oni su štovali i klanjali se nepoznatom Bogu. Pavle im kaže, 23. vrsta, jer prolazeći i motreći vaše svetinje, nađoh i oltar na kome beše napisano Bogu nepoznatome, kojega dakle, ne znajući poštujete, onoga vam ja propovedam. On je mogao da im kaže kakve koristi imate što se klanjate nepoznatom Bogu, kad ga ne poznajete, toga Boga kome se klanjate, šta je tu poenta? Ono što im kaže jeste, Pavle im kaže, vi ste u neznanju ko je Bog. I zato vam ja propovedam da vam predstavim pravoga Boga. Onda u nastavku nastavlja da je Bog stvorio svet i ceo univerzum i zemlju i kao takav ne živi u rukotvorenim crkvama. Vi ne možete štovati Boga u idolu ili oltaru. On, Bog nije kamen, Bog nije cigla, Bog nije drvo, Bog nije papir. Bog nije ništa što čovek stvara. Kada biste znali ko je Bog, ne biste rekli za stvari ovo je Bog. To je bilo prije 2000 godina i danas je svet pun idola. Ništa se nije promenilo. Ima ljudi koji se klanjaju danas raspelu, koji se klanjaju krstu, koji se klanjaju ikoni, drvetu, kamenu, nekim crkvicama. Ne, kaže Pavle. Bog se ne može ograničiti u neku stvar. Niti prima ugađanju od ruku čoveči kao da bi onome trebalo što koji sam daje svima život i disanje i sve, 25. vrsta. On ih izaziva
i objašnjava ko je Bog. Pa im kaže, 28. vrsta, jer kroz njega živimo i mi ćemo se i jesmo, kao što neki od vaših pevača rekoš, jer smo i rod njegov. I onda nastavlja i kaže, kad smo dakle rod Boži, ne treba da mislimo da je božanstvo kao ikone zlatne ili srebrne ili kamene, koje su ljudi majstorski načinili po smišljanju svome. I onda nastavlja, ne gledajući dakle Bog na vremena neznanja, sad zapoveda svim ljudima svuda da se pokaju. 6. ovo znači? Svi idoli, sve ikone, sve crkvice govore, sva raspela kojima se ljudi klanjaju, govore o čovekovom neznanju o Bogu. Religije su stvorili ljudi u neznanju uz pomoć demonizma. Bog je mogao da ih sve uništi. Bog je mogao prije Pavla da uništi sve te idole, kako u Atini, tako i po celom svetu. On je rekao u zakonu, nemoj imati drugi bogova uz mene. On je rekao, ne gradi sebi rezana lika od ničega, ni na nebu, ni na zemlji. Bog je dopustio ova vremena neznanja. Ne gledajući dakle na vremena neznanja, oni su u neznanju ove stvari radili. Bog je dopustio ne zato što je on nepravedan, ne zato jer su njegovi standardi niski, već je ovdje u pitanju opšta Božja blagodat. Opšta Božja blagodat. Nadam se da znate šta je opšta Božja blagodat. To je dobrota Božja. Specijalna Božja blagodat jeste kad se čovjek nanovo rodi, kad Duh Sveti deluje na srce, ali opšta Božja blagodat je sve ono što imamo i što nas okružuje, što nas upućuje da se obratimo Bogu. I radi opšte blagodati, Bog nije postupio sa ljudima prema njihovom neznanju, što su pravili idole. On nije postupio prema tome kako oni zaslužuju. Kada bi Bog postupao sa nama kako mi zaslužimo, danas od nas ovdje niko ne bi bio. Ovo je divna istina kad se tiče nevernih ljudi. Kaže, sad zapoveda svim ljudima svuda da se pokaju. Pavle kaže, u ovo vreme, kada vam ja propovedam sada, od sada i nadalje, Bog zapoveda svim ljudima svuda da se pokaju. To je javna volja Božja. Bog to očekuje. Neko vreme u prošlosti on to nije zapovedao. Ali svejedno, ljudi su imali savest, ljudi su imali prirodu, imali su opštu blagodat. Ovo je u stvari ono što Jov kaže. Zli i bezbožni ljudi nisu odmah i grubo kažnjeni od Boga. To Jov želi da kaže. Radi svoje opšte blagodati, radi svoje velike milosti, već sasvim suprotno je istina, kaže Jov, kaže i Pavle. Evo jedan primjer iz Evanđelja po Luciji, 13. glava. Ovdje se radi o istoj istini, samo iz drugog ugla. Gospod Isus ovdje govori. 13. glava Evanđelja po Luciji 1-5. U to vreme dođoše neki, kazaše za Galilejce, koji krv pomeša Pilat sa žrtvama njihovima. Pilat je poubijao neke Galilejce. I odgovarajući, Isus reče im, mislite li da su ti Galilejci bili najgrešniji od svih Galilejaca
jer tako postradaše, ne kažem vam, nego ako se ne pokajete, svi ćete tako izginuti. Ili oni 18 što na njih pade kula siloamska i pobi ih, mislite li da su oni najkrivlji bili od svih Jerusalimljana? Ne kažem vam, nego ako se ne pokajete, svi ćete tako izginuti. Istu stvar su kazali i Jovljevi prijatelji. Oni su gledali na Jova i kazali su, mora da je on veliki grešnik. Oni koji su stradali, koje Isus spominje, nisu stradali zato što su bili najveći grešnici. Nego su stradali, svi su ljudi bili grešnici, nego su stradali zato da bi bili upozorenje onima koji ostaju da se oni što pre pokaju. I oni kažu, i Jovljevi prijatelji kažu, zato što si ti veliki tajni grešnik, zato je Bog dopustio na tebe ovolike nevolje. Bog ne radi tako radi svojih dobrih namjera. Zli ljudi nisu kažnjeni odmah u svom ponosu, ne gledajući dakle na vreme, na neznanja. Ima u crkvi koji uče da ne postoji tajne u delovanju Božjem sa ljudima. Ne postoje nikakve tajne, sve je jasno. Ovi ljudi koji ovako govori su u velikom neznanju. Bog kažnjava neke da bi se drugi pokajali. Ako se ne pokajete, svi ćete tako izginuti. I zato kada čujemo da neko strada, nemoj da kažemo odmah, to je zbog toga i toga, mi ne znamo. To je nama upozorenje, ako se ne pokajemo i mi ćemo tako da nastradamo. A Jov je stradao jako mnogo. Njegovi prijatelji okolo dižu glave, mašu glavama, klevetaju ga, sude ga. Jov je bio najbolji od najboljih u ono vreme. A koliko je stradao? Ovo nije lako razumeti. Jov nije razumeo. On vidi da strada. On traži od Boga da mu kaže zašto strada. Ja znam da stradam, ali ja ne znam zbog čega stradam. Njegovi prijatelji su bili vrlo grubi, velike neznalice. Oni su mislili da sve znaju. Vi mislite da ja, sad postavljam ja pitanje vama ovde koji me slušate danas, vi mislite da ja sve znam? Vi ćete reći kako da ne znaš, brate Simo, kada 50 i nekoliko godina već propovedaš reč gospodnje i hrišćanin si. Kako da ne znaš? Ne znam, verujte braćo, ne znam, mnoge stvari ne znam. Iako vi koji dolazite ovde svake službe i slušate propovedi, znam da vi ne znate i vi sami znate da ne znate. Mi znamo mnogo toga, znamo da nije sve tako prosto, tako jednostavno. Svi ljudi ne mogu poznati Boga, a Bog tako hoće. Bog ne želi da mi sve znamo i razumemo. Upravo zato što ljudi hoće sve logikom da shvate, odriču se trojedinoga Boga, jer nije logično, odriču se bogočovečanske ličnosti Gospoda Isusa Hrista, bogočovek, to nije logično, odriču se pakla, nije logično, i Božje providnosti kako Bog radi, nije im logično, naravno da nije logično,
Jovljevi prijatelji su mislili da sve znaju.